Rekli smo da nećemo čitati ove poruke o nama, o gospođe Ođe što pišete, nego o zadrugarima. I sad evo Julijana Juca se upravo javila. Upoznat ćemo prvo nju, pa da vidimo šta ima da nam kaže. Julijana Juca iz Skobalja, selo pored Smedereva, odnosno i Ralje. Komšinica naše zadrugarke i koleginice Pešić i Vuletić i Jelene, koja čeka drugu ćerkicu. Tako da, Smederevo je na vezi, Smederevski put, Julijana Juca. Dobro jutro, Juco! Halo! Dobro jutro, Juco! Dobro jutro, želim i ja vama i sve najbolje. Izvolite, Juco, srećni praznici. Jel me čujete? Čujemo vas, gospođo, srećni praznici. Također i vama, veseli ste, samo... Hvala vam puno, ali praznici su mi preseli malo. A smanjite televizor, smanjite televizor, Juco. Slušajte nas u slušalicu, da. Smanji televizor, Juco. Smanjila Juca televizor. E, to da bi bili u real time, da se čujemo kako treba. Kažem, Juco, apropo ove priče, ovo što smo videli u prvom pregledu, sukob tvog sina Predraga i Petrućija, pa molim te mi reci čemu se tu radi, kako si ti doživala to i šta si ti to mogla da primetiš, da li je tvoj sin kriv u nekoj situaciji, da li nije i sve to. Pa sad ću da vam kažem ovako, kad se desilo to, znači to je bilo juče ujutro, je li tako? Ja sam sve to ispratila, samo nemam snima kad je Petrući naletao, jer na njega imam, ali da ga je Peca malo, znači odbranio se, to se odbranio. Da je došla njegova palčica Petrućiju i rekla šta je Peca rekao, valjda nešto bezobrazno, tako nešto, i on je odmah odreagovao. A ovih 3-4 dana Petrući napadao i Anu, i Slađu, i sa svima imao sukobe i na kraju završio sa Pecom. Što je Peca završio u zatvoru i sa kaznom, što je i kažnjeni Petrući. I posle toga, znači 24 sata, on je promenio mišljenje. Znači Peca je izašao iz zatvora. Došao je na rođendan kod ove... Mater. Da. Prvo, jedna nekultura da upropasti mater i rođendan, to je stvarno sramota i bruka. Znači, samo što je seo, možda je bio Peca i gladan i šta li je bilo, on je njega udario, znači, na ono kvarno sleđe. Što normalno, znači, video se klip, što su izašli nešto, izašli su napolje i znači ispao je haos. I palčica se tu umešala. Ja mislim da ovaj Petrući nije normalan, da dečko više uopšte nije. Ja mislim da on želi da izađe ili želi da Pecu diskvalifikuje. Ja se izvinjavam što ovako pričam, ja sam operisala grlo, zato tako i pričam. Ja mesec dana nisam se izlečila. Zato što ne mogu da se izlečim od stresa. Ja sam izašla pre mesec dana na operaciju, ne mogu od stresa. Šta se dalje desilo? Znači, Petrući je nastavio da ga provocira, naravno i ovaj. Šta ti mene udara sa leđi, kako, tako. Palčica je palila vatru, znači devojka nije normalna. Po meni i on nije normalan. On je imao 10 scena. I sa Miljana... i sa Marka drugog, i sa Anu, znači prethodno je dva dana imao san, a onda se izvinjava Zvekiju, Zvezdanu, kleće izvinjava se što je to izjavio Ani što je dirao decu. A palčica je vređala mene i onda je Pecu potrebilo kad je mog pokojnog sina, kad ga mu brat vređao. Našta to liči do njega, udara znači pozadi. Što je to prošlo, on je završio u zatvoru, dobio je tromesečni honorar, Peca je dobio dvomesečni za prethodno, što kaže, mene je žao, bili smo kao drugari, jer Peca ne vidi šta mu ko misli. Bili smo kao drugari, ono ovo, i sada, da on sada sluša palčicu, što kaže, Peca, ja tebi to nisam rekao, palčice. Ali ona je devojka po meni stvarno, nenormalna, ona skače prvo koja on scene ima sa njome, to mene ne zanima,
Petra je posle izjavio, Palčice, ti si htjela da bude sa mnom. Ja mislim, ja ne znam, ili on dečko nije normalan. Onda ali je Palčica tip tvog sina, Pece? Slušajte da vam kažem, nema kripa kad je rekao Pejca, kao šta hoćeš, kao udario si me, kao sleđi, kao ovo. Palčica je, ja sam provodio jedno vreme sa Palčicom, ti si mene pitao, ćeš ja da je muvam i ti. Ja sam rekao, evo ti pa je muvaj. Bože. Tako je počelo. Aha. To ima isto u klipu, to ima isto u ovo. Znači, pokazuju stalno i ja dobivam i klipovni sve i ovaj dečko sa Instagrama. I sad vam kažem nešto. Što je to? Znači, on još nije promenio mišljenje. Kad je odveden u zatvor, on dva puta izjavljuje. Dobro, to smo čuli, moli, da, da, da. Znači, staj na kameru. Saslušaj yes. me, Boro. Da, slušam te ja nego zbog situacije. Slušam. Pa najgora mi situacija je ta, što je najzmeni ispreću njih koje šta se radi. To je on pretio posle da hoće u kameru da, i, da, ovaj, kako se zove, da sebe diskvalifikuje, da prebije Necu. Da molim vas, produkciju da me diskvalifikujete ili ovo za mene nije zatvor ili kad izađem polomit ću ga, prebit ću ga. A šta je molio produkciju? Molim vas produkciju da me... I to dva puta. Imam još jedan klip, dva puta. Molim produkciju da me disvilifikujete, okrenuo se prema kameri. Da me kako ste rekli, da me da ga šta? Boro, nemoj da me zezaš jer sam nervozna. Ne, nisam te čuo šta ste rekla, da ga izbace, nisam te razumeo. Da ga izbace, da hoće da izađe. Da ga disvalifikuju. Da, promukla sam, ne mogu da... Pa ne, zato te ne čuje, slabo sam te čuo, jer slabo se čuje, nisam te lepo čuo zbog toga, znaš. Pa da, jer ja trebam, moram tiho da pričam, ali evo, znači da ga izbace, inače, ako ga ne izbace, on će prebiti Pecu, unakazit će... A ne mogu da ga izbace, nego da ga, kako si rekla, da ga... Da je svilifikuo. E, da, to. Mislim, nisam te čuo, jer ne mogu da ti izbace tek tako, nego samo nego da bude disvalifikovan zbog... Da, disvalifikovan da bude, hoće da ga disvalifikovan bude, da ne bi prebio Pejcu. Ako prebije Pejcu, nakazit će ga, ići će u pravi zatvor. Ali mislim da bi se Pejca branio, možda i Pejcu mogu da ga kako si, da ga brejamo. Da li bi se Peca branio od njega, šta? Ne razumijem. Pa naravno da bi se branio, pa to ti branio ono jutro. Pa to. Ali zašto nije skočio Neca? Zašto Neca nije skočio da ga brani? Neca je skočio. Neca je rekao svašta, a najmi jasno zašto Petrući ne dira Necu nego Pecu samo. Pa ne, zato što je Neca jači od Pece, od kuzanu. Ma kako da ne, sad ti mene se... Ne, nego zato što je Neca jači od njega. Pa što ga nije pao? Verbalno jači. Ma koji verbalno, pa što ga nije? Meni ako hoću nekoga da polomi ga, brate, i da završimo priču. A dobro, znaš da će to veliki šef da svako... Da završimo priču. Svako ko bude napravio neki malo teži, da kažemo, incident što se tiče fizičkog nasrtanja, bit će bit će, razumeš? Ej, nemoj da me zezaš sad, Boro. A bit će disvalifikovan svako. To ću da ti kažem. Ništa, Julijana, evo, pitaju te gledalci, stižu nam poruke da prokomentarišeš Maju i Zvezdana. Kako ti to malo promenimo, malo temu? Kako ti se to... Ajde da promenim temu, pa Maju i Zvezdana, pa od te ljubavi nema ništa, Maja je ko Maja. Maja je, znate kakva je Maja, Zvezdan je malo, eto, hteo da promeni, da bi Anđelu napravio ljubomoru, da bi Anu i tako. Zvezdan, on čovek ide napred i možda će do kraja da uhvati još neke. E pa to, da li će još biti sa još nekom ili će se vratiti Ani? Pa, ako Ana pristane, hoće. A ako Ana ne pristane... Neće, on će uhvati još neku devojku, ima još pikna jednu devojku. Dobro. Julijana, hvala ti puno što si javila, pozdravi majku, pozdravi supruga, pozdravi sve koji nas prate i
živala ti nama i čućemo se pa ćemo se čuti, okrenut ćemo te kad god budeš imala nešto da kažeš, da prokomentarišeš što se tiče tvojih sinova i zadrugara, nešto bitno, uvijek možda se javiš. Živala ti nama. Hvala i vama i hvala što ste... Pozdravljate Sanja, evo Maše ti Sanja. Sanja, dušo, evo, pozdravljamo svi. Ali majka, majka se brine za ovo. Ne sikiraj se ništa. Da, dušo i ovaj dečko drugi, ne znam kako, uvijek zaboravi kako... Stefan. Stefo, pozdrava ti, Boro, nemoj da me zezaš i da ti kažem nešto. Bićeš i ti sutra roditelj, pa ću da te pitam ovako pa nešto. Pa šta sam te zezo, bre, Julijana, priča s tobom najnormalnije, bre. Ma znam, ali... Posle ove operacije Julijana ne može lepo ni da priča. Ne, pa vidim da ti je glas, vidim da si malo promukla... Danas idem. Saslušaj me samo ovako. Danas dolazi mi advokat i šaljem za Rumu. Jer ja, ako izađe danas... Petrući, da. Kako se zove? Petrući. Petrući, ja ne znam. Znači, ja mogu da očekujem svašta. Ne, glas ti je... Ne menja mišljenje, čovjek ne menja mišljenje. Promenit će ga posle. Pa znaš da kad će zatvoreno prostoru, ne sikiraj se, što veliki šef sve prati. Čim on tako nešto izavljeno, obezbeđenje to tako prati, sve, ne sikiraj se ništa. I glas ti je super, kao da si popila ladan sok, malo. Kao da te preseklo grlo, pa tako da, i meni sam. Pa da, ja pričam ovako posle operacije već mjesec pa, dana. Pa znam, ali te razumemo te sve. Ali ti ćeš još malo tako, vidim da promuho. Jesam zbog alergije, kao da me preseklo neki sok ladan. Jeste, prijatan ti, nemoj da piješ hladna pića. Upravo. I alkohol, nego pi ovu vodu običnu, bez... rosu prolom. Važi, hvala ti puno, pa se čutimo. Pozdrav se. Za sve. Pozdrav, veliki. Pozdrav i sinove, čujemo se. Pozdrav. Eto, Jelijana se javila, ono mislija, to malo smo sinove, se... Pozdrav i sinove, sinovi zadrozi. Pa dobro, čestitkom nekom. To malo smo se i našali, ne možemo sve da bude to malo, eto malo i na šalu. Pozdravljamo Julijanu.